Veliki broj građana na gradskom trgu odazvao se još jednoj humanitarnoj akciji za prikupljanje sredstava za lečenje 13-godišnjeg Nemanje Cvetkovića iz Pirota. Ovo je zaista jedan mnogo lep gest da se pomogne našem sugrađanu malom Nemanji. Ja sam se odazvala ovom pozivu. Mislim da svako odavde, kogod je u mogućnosti, kogod koliko može da pomognemo tom dečaku da prebrodi ovu bolest. Sviđaju mi se i podržavam akcije koje se dešavaju u našem gradu i za našu decu. U bilo kom obliku, znači čula sam i ranije za ove akcije frizera i za neke druge i uvek se trudim da makar malo podržim takvu akciju. Lepo je da se pomogne bolestnom dečaku. Drago mi je da to organizujete i treba da se pomogne. Među učesnicima programa humanitarnog karaktera bila je i Brankica Vidojević, Nemanjina nastavnica veronauke. Još jedna humanitarna akcija i zaista sam srećna što su se svi odazvali u ovolikom broju. Jednim delom sam i organizaciji zato što smo eto želeli da pomognemo kao kad je bilo i za Jelenu. Organizovali smo se za slatkiše i slaniše koje smo spremali. Žensko i muško friziranje, kupovina slanih i slatkih proizvoda građanima su bile dostupne po simboličnoj ceni. Za razliku od prošlih akcija, ove na otvorenom i mnogo više ljudi cirkuliše, mnogo više ljudi prolaze, tako da očekujem da će da bude mnogo, mnogo bolje akcije nego ove ostale. Jako su ove da je bile veoma uspešne. Tako ide fenomenalno, znači ljudi su se odazvali, evo svi već radimo. Bio je veliki odziv mami, bile su vrlo pozitivne i ovi motivisane da pomognemo malom Nemanji. I nadam se da će vreme biti lepo, da nas neće ometi i da će akcija biti vrlo uspešna. Podršku Nemanji pružili su i najmlađi učešćem u organizovani dečiji program sa vaspitačicama, učiteljicama i nastavnicama. Kada mame dođu da se isfriziraju, da decu animiramo i da pomognemo humanitarnoj akciji, ovde smo donele razne igrice sa kojima ćemo animirati decu i igrati se danas sa njima. Nemanja se trenutno nalazi u Pirotu. Završio je hemioterapiju u Beogradu. Za nastavak lečenja i dalje ispitivanja u Turskoj neophodne su dodatna sredstva.